σιγάνε ποζόραμα μπρατσού. Pane Demojićeviće, nedavno smo imali priliku da ugostimo u studiju Toxic TV-a, a da se kod nas osjeća kao kod kuće je više nego očigledno, pa smo na samom početku odlučili da zajedno razbijemo predrasude. Pa bolje te naš. Bolje naš. Pa sve vas, može, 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 hvala. Evo, odmah da dobrolašica, šta se pije? Pa šljivka, šta bi se pila? Šta bi momak iz Čačka pio nego šljivu? Čekaj, mislim da li momaka ili ljudi se zrade, koji ne ja ne pijem. Da, ja pijem alkohol, ne preterujem, ali volim da popijem i volim da popijem domaću rakiju. Pored toga što mu je kafana radno mesto, pevač nam je priznao i da isto doživljava kao drugu kuću. Ja sam sebi dobro društvo za sve, veruj mi. Ako nisi sebi dobro društvo, onda ti niko neće biti dobro društvo. Kafanu obožavam, kafana je život, kafana je sve. U kafani se dešava kompletan socijalni život, mislim, i sastanci, rastanci i druženja i ugovaranja poslova i uživanje, sve se odigrava u kafani. Zanimalo nas i na koju pesmu daje najveći bakšiš? Pa nažalost ili na sreću ne slušam pevačice, slušam pevače. Da. Na Sevdah i na onaj originalni i na ovaj moderni. Pošto je nedavno izjavio da najviše voli ljubičaste novčanice, mi smo ga pitali da li je poenta samo u boji ili u nečemu drugom. Pa volim inače tu boju. To me smiruje, znaš. Da, ljubičasta boja me smiruje, a novčanica ljubičaste boje me posebno smiruje. Čekaj, to znači sad pošto si slavan devojka koja bi te prišla da nosi ljubičaste haljine? Pa može neki detalj, može veš ljubičasti, ne mora haljina. Pevač se nedavno zvanično i razveo, mi smo bili veoma direktni, pa smo ga pitali kako sada izgleda njegov momački život. U fazonu uživanja, u svakom mogućem momentu, evo i u ovom sad, razgovor sa tobom, u konzumiranju rakije, u druženju sa našim Čakijem, bratom, u kafani, sa prijateljima, sa ženama, sa decom svojom, u svakom momentu. Posebno je naglasio da su mu posle svega isključivo i samo deca prioritet, kao i da gleda da im se što više posveti. Svakako i kad su sa mnom, naravno, to je nekako i logično, a i kad nisu sa mnom, trudim se da budem uvek dostupan za njihove potrebe. Sva sreća, nisu im toliko potrebe, pošto su još uvek mali, ali moj telefon i moje srce i moj sistem ceo je za njih uvek tu. Baneta smo pitali i da li bi ponovo stao na ludi kamen? Ne. Ne. Neću se ženiti svakako, a to da živim sa nekom osobom, ako se budem zaljubio nekad, to da. Izgled nije na prvom mjestu. Na prvom mjestu je kompatibilnost karaktera mog i njenog. Dosta smo pričali o ljubavi i te je došlo vreme da polako naš razgovor privodimo kraju. Pa nas je zanimalo kakve Bane planove ima po pitanju karijere. Ta nova pesma je tu, ako nema druge, jedna divna pesma. Da kažem, ja sam je okarakterisao kao gradsku kafansku, što zapravo negde jeste svojim fazonom. Bane Opačić, veliki laf, veliki moj prijatelj i sjajan kompozitor i autor uopšte. Tako da je ovo nešto najiskrenije i najintimnije što sam ja ikad snimio. Ti što sam jedan novi proces da se druženi, a već da ćeš ispred u prvi stavljena, otkriješ te detalje. Nema potrebe da ti obećavam, samo ću doći ovde da vam pokucam na vrate, kažem ja sam došao. A vi kako hoćete. Hvala tebi.